pitanju, onda to uvek podržimo. Znate da smo tokom čitavog jutarnjeg programa jutro pričali o tome kako su igrači iz škole Luja Davičo pobedili sa svojim folklornim predstavljanjem u Berlinu na jednom velikom i važnom festivalu. A sad nekoliko reči o tome kako su se to srpska deca našla među nekoliko najboljih crtača ili slikara malih u svom uzrastu. Naime, Svetosavsko zvonce, zvaničan dječji časopis Srpske pravoslavne crkve i najtiražnije izdanje Srpske pravoslavne crkve uopšte, kada je o časopisima reč, dobio je poziv za učešće na likovnom festivalu u eparhiji Kemerovskoj u Rusiji. To je treći međunarodni konkurs dečjeg stvaralaštva Lepota Božjeg sveta. U Moskvi je održan 16. Međunarodni božićni obrazovni sabor tokom januara meseca u organizaciji Ruske pravoslavne crkve i 72 rada likovna iz Srbije su poslata u Moskvu. E sad, negde ukupno više od 30.000 radova je stiglo, 18 je odabrano u Rusiji za najbolje, a od toga 3 plakete pripala su našoj deci. Pa mogu da kažem najzaslužnija za taj uspeh, osim kvaliteta radova, tu nije bilo nikakve dorade. Gospođo Radmila Mišljev, glavni odgovorni urednik časopisa Svetosavsko zvonce. Čestitam prvo na fenomenalnom uspehu vaših klinaca. Čestitamo deci. Kod nas je stiglo 1127 radova i od toga je stručni žiri veoma ozbiljno radio i odabirao i to je bio strašno težak posao jer su svi radovi lepi. I 3 rada su dobila plakete, znači specijalne plakete. Ja sam upravo danas dobila informaciju iz Rusije da su izazvali izuzetno interesovanje na toj velikoj izložbi koja je bila u Kremlju. Ne samo zato što su iz Srbije, nego su to stvarno vrhunski radovi. Mi u sljedećem broju zvonca koji izlazi sutra ćemo objaviti te radove. Nemamo još uvek u štamparije. Dakle, da, u štamparije. Objavit ćemo mi sutra te radove. Oni su prelepi i potpuno su nespecifični zato što u okviru dečijeg stvaralaštva u svetu uopšte postoji nešto što se zove srpska škola koja ne postoji nigde zvanično. Niko ne uči decu da tako slikaju, ali naša deca su neverovatno kreativna i ta njihova kreativnost je potpuno posebna i prosto ti međunarodni žiri to zovu srpska škola. Da. Znači, od naše dece niko nije putovao u Moskvu, ali su oni dobili specijalne plakete i kad to stigne iz Rusije, oni to pripremaju i dobit će te plakete. To su 2 učenice škole za dizajn iz Beograda i jedan učenik osnovne škole iz Nove Pazove. Oni su zaista bili posebni. Škola iz Nove Pazove je interesantna po tome što deca iz te škole dobiju nagrade na svim mogućim svetskim konkursima likovnim zato što sa njima izuzetno kvalitetno rade likovni pedagozi. Oni imaju čak i malu školu i tako. Čim se sa decom radi, to daje rezultat. Da. Evo sad ćemo da vidimo kako izgledaju neki od crteža. Dakle, to nisu nagrađeni, ali hajde recimo da pokažemo nešto od onoga što mi objavljujemo u svakom broju. Vi, dakle, stotine radova dobijate oko 1000 mesečno. 1000 mesečno? Da. Znači, više od 30 dnevno. Da. Fenomenalno. To se stiže u Patrijaršiju Kralja Petra. I ponešto od toga izgleda ovako. Neverovatno je. Da, potpuno čudesno. Zvezdice su fenomenalne. A ono što je najlepše, što oni to rade na časovima veronauke. Aha, dakle to nije na likovnom. Znači, nije posebno na likovnom, nego na časovima veronauke. Kad se u rad uključe likovni pedagozi, onda su zadivljujući rezultati. Da. Meni se najviše sviđa to što imala sam prilike već kad smo predstavljali ranije zvonce u našem programu, to što deca ne robuju kanonima, oni pokazuju svetitelje i sve ono što crtaju potpuno onako kako doživljavaju i to je negde fenomenalno. Ajde da recimo pokažemo da ste napravili kalendar za ovu godinu od njihovih radova, pa ću pokazati gledaocima. Da, to su radovi sa 2 izložbe. Svetorodna Loza Nemanjić i Srbi svetitelji. Da. Eto, taj način gledanja Svetog Save, to je meni bilo potpuno čudesno. Da, fenomenalno. Pa učionica Sveti Sava. Sami sebe smeste, da. Da, čudesno, potpuno onako. Dobro. Radmila, kažite mi šta je trenutno aktualno što se zvonca tiče? Vi imate fenomenalan tiraž, uglavnom preko pretplate ili mogu da kupuju u crkvama oni pa koji može samo svoje u crkvama deci. I u školama preko veroučitelja. Pomoćno ste nastavno sredstvo. Jeste, tako, dakle, po odluci Ministarstva
prosvete, mi smo pomoćno sredstvo u nastavi veronauke i kupuju učenici, ali se kupuju u Republici Srpskoj i u Crnoj Gori. Bilo je dosta dinamično što se tiče vašeg boravka među decom u školama, humanitarnog rada, sajma knjiga, sve ono što ste imali u 2007. Vrlo mali tim pravi ovaj najtiražniji časopis Srpske crkve. Pa, četa mala, ali odabrana. Da, dobro. I slavu smo slavili u školi Starina Novak, jer je svaka škola kuća Svetosavskog zvonca. I oni su divni. O njima se ništa ne čuje, zato što kod njih nema ekscesa. Oni se vole, jedan izvanredan kolektiv, učenici koji se raduju uspehu svojih drugova. I onda smo mi odlučili da tamo slavimo slavu zajedno. I bilo je mnogo lepo. Samo nekoliko reči o planovima za 2008. Pa, pored toga što smo krenuli izdavaštvo, izdali smo dve knjige. Jedna od njih je Mladen Jakšić, jedna sasvim neobična knjiga, spada u red pedagoško-zabavne literature. I stvarno je deca čitaju bez daha, mada sve manje se čita, ali ovo potvrđuje da nije baš tako. Izdali smo knjigu 10 Božjih zapovesti u 100 priča, to je antologija, jedna izvanredna, mi ćemo jedan primjerak pokloniti. I sada spremamo knjigu koja se zove Vrline i gresi, pa će sve to isto biti kroz priče ispričano. I tako, radi se. Pa neka. I naravno, uspostavili smo fantastičnu vezu sa decom iz Orahovca, jer im je vladika Teodosije za Božić i za Svetog Savu odneo zvonce. Zahvaljujući dobrim ljudima, donatorima, mi smo to mogli i deca su se odmah javila. Javio nam se jedan Stefan koji rekao imam 11 godina, dobili smo cipele i zvonci, mnogo se radujem. Predivno. A Stefana nam je pisala, devojčica Stefana nam je pisala, to je sada u sledećem broju Zora zvonca. Jeste, ona je rekla, ja sam joj napisala, Stefana piše nam o svom gradu, ona je rekla, ja mogu da vam pišem samo o jednom delu moga grada. Da, dakle, samo to dete ne zna druge ulice, svog gradića koje je mali, na dlan da ga staviš. Ali ona zna samo to oko crkve gde je srpska enklava, kako se to kaže, to je geto. Da. Ta priča između onoga što vi radite kao Svetosavsko zvonce i sa Kosovom i Metohijom je tek posljedna priča, tu bismo mogli satima. Ali hajde da se nadamo da ćemo zajedno uspeti da uradimo nešto bolje. Ovo što vi promovišete, dakle, pamet i lepotu srpskih mališana, je već... Oni izvanredno pišu, isto tako. Mi stalno objavljamo njihove radove. Čitala sam ja, znam sve. 5 knjiga dečih u izdanju Svetosavskog zvonca, Mladen Jakšić. Poklanjamo vam, ako sad pozovete 3612111, moći ćete da ih preuzmete na 19. spratu Palate Beograd. Hvala vam puno, gospođo Mišo, na gostovanju. Posle reklama, pričamo o tome šta žitelji beogradskih opština misle da može biti bolje u delovima grada u kojima žive. Ostanite uz nas.